Ovo je jedan predivan recept. Ja sam sigurna da ovo svako voli. Starinski recept i verujte mi, nema ništa slađe i lepše. Ja moram odmah da vam pokažem kako je to lepo unutra. Punjeno džemom, a testo poput pene. Sipat ću 8 grama suvog kvasca ili 25 grama svežeg i 300 ml mlakog mlijeka. Ovdje dodajem 100 grama šećera, znači odmah sipamo sve u mlako mlijeko i malo brašna. Kad stavimo brašno, onda ćemo da pokrijemo krpom i da čekamo 5 minuta samo da kvasac proradi. Pa ćemo da zamesimo ovaj predivan slatkiš koji je stvarno zaboravljen i nešto starinsko što smo pravili još kao deca. U nadošli kvasac dodat ću 100 ml ulja. Izvinite, 200 ml ulja sam stavila i dodat ću 2 jaja. Da ne bude posle do greške, jer pisat će i u pisanom receptu obavezno ispod videa, znači 200 ml ulja. Dodat ću 2 kesice vanilinog šećera, 18 grama. I sad mogu da dodajem brašno. Pripremila sam 700 grama, pa ćemo postepeno da sipamo i da zamesimo jedno testo. Evo testo kako je lijepo, tako se lijepo umesilo, uopšte se ne lepi za ruke i miriše na vanilu, tako da je dovoljno 700 grama brašna. Tačno sam potrošila 700 grama i to je sasvim dovoljno, a i dalje je jako mekano. Sad ćemo da stavimo u vanglicu da naraste nekih 15 minuta. I sad ćemo da podelimo na 5 jednakih loptica. Znači imamo ukupno 5, sklonimo sa strane i odmah prvu razvučemo tanko. Evo ovako, to je znači otprilike skroz tanko, onoliko koliko može da se razvuče ova kora, ali što tanje to bolje. I sad je potrebno da isečemo na 8 malih truglića. Treba nam domaći džem od šljiva. Možete naravno i neki drugi, ali po receptu ide ovaj džem od šljiva, pošto je ovo starinski recept. Naše su bake pravile ovako. Stavljamo po punu kašičicu na svaki truglić. I sad je najbolje za ove kiflice, za ove kolače, da sklopimo sa strane, preklopimo taj deo, stisnemo i onda lijepo oblikujemo kiflicu, jer ovo su ipak kolači, znači nisu one slane kifle, pa da nam budu oni krajevi ćoškovi, ovako je puno lepše. Samo je bitno da ušuškamo i da lijepo umotamo. Razvučemo da dobijemo jedan lijep oblik ovako. Baš su lijepe, male, simpatične. One i treba da nam budu tako sitne. Stavljamo ih u pleh, pravimo malo razmak između i pravimo i ove sljedeće loptice. Ima baš dosta. 5 loptica po 8 kiflica. Baš dosta. A vidjet ćete posle kad budemo ispekli šta radimo dalje. Pošto u moje svesci odakle je ovaj recept, a to datira još od moje majke ili bake, ne znam ni ja sama, znači toliko je star da uopšte nema na koliko se stepeni peče, tako da ja ih pečem na 180 da znate, a reći ću vam na kraj koliko sam ih tačno pekla. Čekamo 15 minuta pre pečenja da malo narastu, a u međuvremenu pripremimo ovaj sirup. Ovdje ima 200 grama šećera i 300 ml vode. Samo da ključa 5 minuta, znači da bude ovako retko. Znate da sam ih pekla 15 minuta, da budu ovako blago rumene, ali su tako mekane. Ovo je jedno predivno testo. Sad se peče drugi pleh. Sad imamo ovaj preliv i sad ne umačemo, samo ovako malo nakvasimo. A ovdje imamo kokos, kako bi se on lepo zalepio. Evo ovako. To je tako mekano, ja moram odmah da vam pokažem kako je to lepo unutra. Punjeno džemom, a testo poput pene. Ovo su najmekše kiflice koje možemo da pripremimo ovako kao kolač.
predivno mirišu na kokos, a tako su mekane. Ovo je jedan predivan recept. Ja sam sigurna da ovo svako voli. Starinski recept i verujte mi, nema ništa slađe i lepše. Sa vrlo malo namirnica dobijamo predivne kolače. Naše su bake znale najlepše kolače da prave. Pogledajte vi ovo, kao pena. Biće mi drago ukoliko budete probali ove predivne starinske kiflice i sigurna sam da ovo svako voli. Predivno testo, predivan ukus, bitno je da su jako mekane, stavite ih u neku kutiju na hladnom mestu i možete nekoliko dana da ih čuvate i što duže stoje, one su još mekše. Eto, to bi bilo za danas, da se malo zasladimo i podsjetimo na naše starinske recepte. Jedan predivan recept, pišite mi u komentarima da li volite ovakve kolače. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.